Milutin ima mnogo besan roštilj. Ja prosto ne znam kako sam sebi dozvolio da ovoliko dugo odlažem posetu Milutinu. Možda zato što je nemoguće naći parking na Vračaru, ali verujte mi, vredi svog maltretiranja. Tako da lajko i sačuvaj ovaj video da znaš gde daš dereš na Vračaru sledeći put. Danas stradaju, osim mojih krvnih sudova, jetre i kvačila na kolima, burger Kralja Milutina i general Pljeskavica. Enterir je tematski, što možete već zaključiti iz imena, rodoljubsko, patriotsko, zavičajno iskustvo može se reći. Ali ajde mi da vidimo ono zbog čega gledate video. Burger Kralja Milutina je sve ono što je Big Mac trebao da bude kad bi bio prava hrana. Domaći burger sos, kačkavalj, luk, salata, krastačići, svedeno i oprobano. Nemam zamerke na burger, od zemički do mesa, redak prizor zaista. Međutim, posle ovog 10 od 10 iskustva, ne da meni đavo mira, ja moram da probam i general Pljeskavicu. U principu, to je gurmanska pljeskavica u izvedbi ovog lokala. Pogledajte bre koliko je ovo čudo. 280 grama, ali premium cena je definitivno opravdana. Opravdano smatram da je ovo jedna od najjačih gurmanskih pljeskavica u gradu, kompletan 10 od 10. Apsolutno nikakva, ali nikakva zamerka, prava domaća radinost i nadam se da će i vama da se dopadne kad budete došli. Ako imate još neke ideje šta treba da se obiđe po Beogradu što se tiče dobrih pljeskavica, ostavite komentar pa zapratite da vidite kako će još đakonije da snimam i naravno pravac u Makenzijevu 62 jer